Dobar dan, dobijem mnogo pitanja ličnog karaktera od vas i odlučio sam da se pojavljam par puta nedeljno sa nekim kratkim izrazima, objašnjenjima, odgovorima na vaše pitanje. Zato što pitanja su generalno, na primjer, najpopularnije pitanje šta se sada događa na svetu. Ovo je subjektivna pozicija, moj pogled šta se događa na svetu. Normalno iz pozicije ezoterije i nauke, nešto izmešano. Evoluiramo, generalno rečeno, evoluiramo kao rasa. Nije to prvi krug evolucije, to je još jedan sljedeći krug evolucije. Sad, kad mi kažemo evoluiramo, to znači bili smo ovakvi, sad ćemo biti još bolji. Obično se tako podrazumeva. U realnosti nije. Da kažeš bolje ili loše. Nismo ni bili loše da bismo bili bolje, nego će se život formirati drugačije. Sad, zašto odjedan puta život odlučio da menja svoj način postojanja? Jako prosto. Živeli, jeli, pili, onako kako smo mogli pa smo navikli, sad je nama u nekom smislu dosadno. Hoćemo nešto da menjamo, hoćemo da napravimo korak napred, da osvežimo naš način življenja. Kad ja kažem hoćemo, to ne zavisi od svakog od nas. Priča se o generalno ljudskoj rasi. Ta evolucija se događa u svakom spektru našeg postojanja. Prvo u zemaljskom, hoću reći kosmičkom, drugo u naučnom smislu našeg postojanja. Nauka ide napred, takva kakva je, ona ide napred. Stvaraju se nove metodologije, novi prilazi koji se kose sa starim prilazima. Menja se normalno i razumevanje smisla života. Sad, smisao života. Mi ćemo posvetiti jednu posebnu temu. I mi evoluiramo. Šta mi imamo danas u procesu naše evolucije? Mi imamo koronu. Neki virus. Nije prvi put. Postoji jedna teorija da davno, dinosaurusi su i nestali, ili ta evolucija i nestala, zahvaljujući nekom virusu koji je realno promenio način postojanja na našoj planeti. Ne mogu da kažem da sada ovaj virus planira da uradi i da istretira nas kao dinosauruse, sigurno ne, ali pogledajte, od marta mjeseca mi smo oficijalno uveli taj virus, do današnjeg dana koliko se na svetu promenilo. Ja ne pričam o ratu, ja pričam o svesti, prilazu, vrednostima svakog od nas. Svakog od nas. Svako od nas, ako se seti kako je razmišljao, naprimjer, pre godinu dana i može da uporedi sa današnjim danom, on će primetiti da njegove vrednosti su se promenile. Očekivanja su se promenila, nisu ista očekivanja. Evolucija je bila dosta razmažena. Ona došla do faze takve razmaženosti da svaki čovjek na ovoj planeti, sad hipotetički pričamo, mislio da cela rasa ljudska je u obavezi da mu pruži ono što on poželi, što on hoće da ima. Hoću da mi bude ovako, hoću da bude ovako, hoću da budem bogat, hoću. Sve se baziralo na hoću. Da li se danas bazira na hoću? Obratite pažnju, nije. Svi su zabrinuti generalno šta će biti sutra. I ne samo zbog korone, nego kako ćemo da živimo, koji su novi vrednosti. Bankarski sistem, na primjer, jedan od osnova naše evolucije, zateže situaciju sve više i više. Sad je transfer svakog novca, svakog dinara u svetu, se proverava 100 puta, proverava se svaki transfer od pre 10 godina, što će otežati čak i finansijske interrelacije. Čemu to služi? Generalno služi promjeni finansijskog sistema na našoj planeti. Prestaromodno je nositi papir sa sobom ili sve kalkulisati na osnovu štampanog papira. To je realno staromodno. Sad je digitalni svet je skoro ulazi u nas slično. Da li u vidu vakcine, čipa i tako dalje, nije bitno, ali on će ući u nas.
A mi još uvek nosimo neki novčanik kome se nalazi neki papir. To se smatra hasoj, analogno, staromodno. I sada, mi ćemo sigurno promeniti taj sistem vrlo brzo, ali da bismo mi promenili taj sistem novčani, mi treba da pripremimo čoveka, stvorimo novi način razmišljenja, da ta papirologija u džepu je staromodno. Posjedovanje papira ne znači posjedovanje mogućnosti. I kako ćeš ti običnog čoveka da navikneš na nešto novo? Obično u ljudskoj rasi, ne samo očigledno u ljudskoj, ide sljedećim putem. Naprimjer, postoji neka nulta pozicija. Mi se nalazimo, naprimjer, na plus 5. Onda se spušta taj čovjek na minus 2, minus 3, navikava na teže uslove i onda podigneš na novu nultu. I on sve više ne seća šta je bilo pre 10-15 godina, da je on ima brodove, automobile, svoje želje, zahteve, apsolutno besmislene. Nego on se zahvala Bogu, više nema minus 2. I on će prihvatiti svaki uslov koji će biti postavljen. Tako radi ljudski mozak. Strah od neizvesnosti. Strah od neizvesnosti čisti mnogo. To što se danas događa na svetu. Briše se iz naše memorije prošlost. Sad, da li je to dobro ili loše? Ja bih rekao ovako, tu mi nemamo izbora. Vreme se promenilo, čovek se menja. On će biti drugačije. Sad, u okviru formiranja reči drugačije, šta znači drugačije? Njegov emocionalni spektar će biti drugačiji. Vrednosti će biti drugačije. Moralne kategorije će biti drugačije. Obratite pažnju, na primjer, na današnji dan je bila neka statistika urađena. Čovečanstvo je prihvatilo apsolutno sve što nije bilo prihvatljivo 80. godina. To se smatralo amoralno i neprihvatljivo. Na današnji dan se prihvatilo. Kad kažem prihvatilo, znači u nekim državama na nivou parlamenta bilo glasanje i prošle su neke nove moralne kategorije. Opet kažem, ne mogu da sudim da je to dobro ili loše, ali to je neophodno. Zato što druge opcije nema. Nećemo se valjda zadržavati u jučerašnjem danu. Ne, kreirat ćemo novi dan. Ja ću posebno posvećivati pažnju svakom sektoru ovoga što generalno sad sam ispričao. Naprimjer, emocionalnom spektoru. Kako će se menjati pojam ljubavi, šta će biti sa čovjekom u biološkom smislu. Ili prijateljstva, ili obaveze, ili banalno vera, nada i želje. Za danas je toliko, pa se vidimo za par dana. Hvala.